Jedna ruža, Mario, hvala. Bravo. Mora pet različitih ljudi. Tako je posao, tako je Marko Polivac, bravo ljudi. Ančić, Brvić, Drago Kamenje, nacrtaš autoput E76, izvučeš jednu brzu prevarensku Rus. Ružica, bravo, Kars, još dve. Đurović je tu, Đurović. Pozdrav iz KPD Niš, pozdrav za KP Dom. Za moju braću, ljubim vas, brate. Milan Radonjić, gde si, kume? Ruža ljudi, jebote. Brate moj, gde si? Šta se radi? A u matori 120 ljudi. Pozdrav Crne Gore, pozdrav za Crne Gore. Jebem. Jebim, imam 120, nema 5, hoću treba 5 histora, ali kurac. Ajmo, Rukavica, daj nešto jako, brat moj. Da skačemo gde, brate. Puta 3. Daj Ferrari jednom, ne mora, bezibam se. Ne mora to. Ljudi, nemamo neku bar money gun. Nešto ko se vratiš u Niš, jebaće te Bimba, pa on me traži kad nisam, brate, u grad. Što me ne traži kad sam u grad? To je jedan debil, brate, zvali me 20 čoveka iz Niš, brate, da ga nalazim. Ti nemaš ni ružu, nemaš ništa. Nego ja sam, brate, čovek od reči. Sad, Polivac. Ja ne znam šta on hoće. On kaže hoće meč, pa vamo se mankupira, brate. Najmanji problem da mu se polome ruke i noge. Bimba cava samo kad ga nema nikog juri. Pa da be, brate. Dečko indijanac. Pa što nije dolazio kad sam